Tako se zabavljam. Gde je Sally? Hoću da se igram sa njom. Verovatno je u kućici. Idem da je pronađem. O, ne! Noga mi se zaglavila. Ne mogu da izvučem. Koga ću pozvati? O, Dima! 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 Dima, treba mi pomoć! Dima! Dima, Dima, treba mi tvoja pomoć! O, ne, nema je nigde! O, šta se dešava ovde? Sally, Sally! Sally! O, ne, nije ovde! Idem da proverim napolje ponovo. Okej. Čekaj, Sally me zove! Sally, Sally, gde si? Okej, narode. Vidi, mama. O, tako si lepa, ti si
na veliki tobogan zajedno sa slavljenicom, jel tako? Da! Okej, Sally, idemo! Da, okej, još malo pa smo tamo! Wow, pogledaj dole! Vidite krofne! Da, okej, idemo gore! Spremni? Da, okej! Idemo! Da, wow, to je veliko, jel da, narode? Da, a kako ćemo izaći odavde? Ne znam, moramo da idemo na tobogan. Idemo, Sally, na koji tobogan idemo? Ovaj tobogan. Koji tobogan? Gde ideš? Idemo na plavi tobogan, idemo. A kako ćemo tamo? A, idemo dole. Da! Okej, pa gde idemo, Sally? Idemo na plavi tobogan! Okej, idemo! Idemo, idemo! Čekajte, narode, idete jako brzo! Torta je spremna! Jeste li spremni da vidite tortu pre Sally, narode? Ova torta je tako dobra, bit će tako srećna! Narode, prelepa je! Jako će joj se svideti! Okej, moraš da kažeš slavljenica! I onda ćemo da odbrojavamo! Okej, hajde da zovemo Sally. Hajde da pozovemo našu slavljenicu. 1, 2, idemo! Slavljenica, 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 slavljenica. Srećan rođendan! Srećan rođendan! Šta misliš o torti, Sally? Sviđa mi se. Sviđa ti se, da! Srećan rođendan tebi! Srećan rođendan tebi! Srećan rođendan, draga Sally! Srećan rođendan tebi! Srećan rođendan tebi! Srećan rođendan tebi! Srećan rođendan, draga Sally! Srećan rođendan tebi! Jesi 1, jesi 2, jesi 3, jesi 4, jesi 5! Stop! Zamisli želju! Da! Srećan rođendan! Srećan rođendan! Ćao! Ćao, narode! Stavite like! Ćao, narode! Nadam se da ste uživali u epizodi. Ne zaboravite da lajkujete i da se pretplatite na kanal. Poželite Sally srećan rođendan. Ćao! O, čeda mi se nešto slatko. O, otvara oka. O, koliko sad kiša. Šta da odaberem danas? Ovo! Ukusno izgleda. Hajde da bajem. Tako dobro. Sally, sačekaj, stani! Šta ti ima? Sećaš se šta je Zuba rekao? Ne možeš da jedeš sad kiše, jer sećaš se, imaš karijes. Zar ne? Upsi, zaboravila sam. Okej, Sally, znaš šta je bolje od sad kiša? Sally, daj mi keks. Okej. Okej, znam šta je bolje od keksića. Šta? Ovo je banana i bolje je od keksa. Hajde, pojedi je.
Hvala ti, ma hvala! Idemo, narode! Možemo da dobijemo karijes, a to nije dobro za nas. Da. Ali znaš šta je bolje? Šta? Daj mi taj sladoled. 3, 2, 1. Wow. To je naranđa, jako je zdrava. Jami, hvala ti, ma. Nema problema, Seli, samo zapamti, ne jedi sad kiše. Okej. Moram da idem. Ćao. Malo sam pospana. Narode, Tima je pospana. Ona spava, ljudi. Idemo da potražimo kućnika. Šta da uzmem? Ovo. Tako je dobro. Moj stomak boli. Tako je jako. Moram da kažem Timi. Tima! Da, Sally. Stomak me boli. Sally? Mislim da znam zašto, jer si jela slatkiše. Mirišiš na njih. Izvini, Tima. Znaš šta, imam sjajnu ideju. Prati me. Okej, Seli, hajde da vežbamo. Da budemo zdrave i da se zabavimo. Vidiš, rekla sam ti, Seli, vežbaj, bit ćeš savršeno. Nismo vas vidjeli, ljudi. Narode, budite zdravi i ne jedite puno slatkiša. I vežbajte. Seli, pesak je ovde. Narode, ja sam uhvatila ovu ribu. Okej. Wow, tata je ovdje, pogledajte pesak. Wow, idemo. Vidite, narode, uradimo to odmah. Wow. Pogledaj, Seli. Imamo još jednu vreću i gotovi smo. Da, okej, tata, gdje je druga? O, broj dva, narode. Wow. Yeah. Hajde da ga rastresemo. Okej. Hajde da uzmemo broj, Seli. 3! Vidi kako je cool! Okej. Donesi ti igračke ovamo! Okej, hajde da uzmemo Barbie i šamac. Ona pliva! I
Još nema vode. Pa, tata donosi vode. Okej. I, okej, Barbie. Pa, Barbie i Sally su na plaži. I Dima. Okej. Odmaraju se. Sirene vole da budu u vodi. Vidi sirenu. Dođi, Sally. Sirena. Tako je zabavno. Znam. Pogledaj Barbie. Oj, pogledaj. Tako cool. Cool je, zar ne? Za mene. Ali sunce je tamo. Okej. Ali u kući smo. Znam, u redu. Moraš da prekriješ svoje igračke, Sally. Da, okej. Vidi čamac. Da. O, spremno. Da, budi pažljiva s njenom facom. Da, vidi. Ne na njenu facu, vidite, narode. Ova Barbie takođe, hajde. Tako se zabavljaju. Pogledajte. Okej, pa treba nam voda odmah. Da, tata će doneti. Okej. Pogledaj kako je veliko. Wow, budi pažljiva. Okej, hajde da ga stavimo. Pazljiva sa facama, Sally. Okej. Šta misliš o ovoj ideji, Sally? Sviđa mi se. Sviđa ti se? Da, jako je zabavno. Mama, gde je voda? Stigla je voda. Tata, gde je voda? Idemo, pogledajte. Wow. Okej, Sally, moraš da staviš svoj čamac. Hajde, još vode. Voda, voda, voda. Još vode. Stavi čamac. Stavi čamac. Da. Wow! Da, da. Gde je sirena? Stavi je u čamac, Sally. Ovo vidim. Jel okej ako voda izađe? Da, na plaži si. Zar ne, Sally? Da, jako zabavno. O, treba mi ona. Naravno. Okej, imamo vodu, imamo pesak i svi se jako dobro zabavljamo. Da. Wow, još vode, narode! Još vode! Wow! Još vode! Još vode! Idemo! Okej. Idemo, narode! Okej. Okej, spremna. Stavit ću čamac ovde. Šta se desilo tvoje Barbie? Okej. Spremni, skočit ću. Spremni. 3, 2, 1. Ne, ne možeš, Sally. Ovo je za lutke. Ne možeš da ideš unutra. Ali stvarno želim. Okej. Hoću da uđem u vodu. 3, 2, uradit će salto. O, imamo još vode. Wow. Još vode. Idemo, narode. Okej, narode, idemo unutra. Umuljali smo sirenu. O ne, idemo da plivamo. Gde je Barbie? O, evo je. O, baš je neuredna. Jako je prljava. O ne. Spremna, sredit ćemo je. Okej, narode, skočit ću za svog čamca. 3, 2, 1. Sally, pogledaj. Okej. 3, 2, 1. Wow. Radi salto. Uradit će salto. Spremna, hajde da je stavimo. Hajde da beremo lutke. U redu je. Okej, hajde. Dobar salto, okej. Hajde da je očistimo ovim. Okej. Spremna? Sally, jel ti zabavno? Da. Da? Voljela bi da dođe još neko da se igra. O, hoćemo li ih zvati? Da. Da? Okej, hajde da skačemo. Obe. Okej, hajde. Hajde. Okej, spremna? Hajde da vidimo ko će uraditi. Oj, ja ću. Okej, 3, 2, 1 i hop! O, to nije baš prošlo najbolje. Sad je moj red. Pažljivo, narode. Spremna? 3, to je bilo dobro. 3, 2, 1. Okej, Sally. 3, 2, 1. O, dupli salto u vazduhu. I opet salto. Vidi ovo. Prelepo! Okej, narode, moram da operem ruke. Okej. Sada!
dajte nam jedan veliki lajk za ovaj video. Ok, jesi li spremna? Spremna? Prelepo je jutro danas. O, dobro jutro, Pinky. Dobro jutro. Ok, daću ti malo hrane. Ok. Ok, idemo. Kako lijepo vrijeme. Idemo. O, pojedi, Pinky. Dobra devojčica. O, tako si slatka. O, ne, Pinky, šta se desilo? Pretvorila si se u čokoladu i niska si. Ovo je baš neobično. Otići ću sada. Ne znam šta se desilo. To je bilo jako čudno. U svakom slučaju, jako sam gladna. Napravit ću doručak. Izvadit ću jaja. Ok, napravit ćemo dva jajta. Kajganu. Okej. Okay. Čekaj, šta? Čokolada ponovo. Ovo je jako čudno. Šta se dešava? Oh, to je jako čudno. I ona su čokoladna. Okej, okay, pa Pinky se pretvorila u čokoladu. Sada su se i ja pretvorila u čokoladu. Oh, šta se dešava? Okej, okay, to je jako čudno i jezivo. Pa prvo se Pinky pretvorila u čokoladnu ajkulu, a onda sam pokušala da napravim jaja za doručak. Ali su se pretvorila u čokoladna jaja. O, to je zaista čudno. Samo ću igrati fudbal. Šta? Čokoladna lopta! Okej, ovo je van kontrole. Šta se dešava? Pa, prvo se Pinky pretvorila u čokoladnu ajkulu, onda jaje, a sada i lopta. Okej, samo ću da... Ne znam šta da radim, narode. Okej, samo ću da izađem napolje, zato što je sve ovo jako čudno. Okej. Narode, sve je čokoladno. Reći ću Timi da je danas dan zaljubljenih. Oh, danas je čudan dan. Sve je čokoladno. Okej, okay, uzet ću svoju jaknu. Oh, sve je čokoladno. Pinky, moj doručak i moja lopta. Samo ću da izađem napolje i opustim se. Šta? Čokoladne cipele? Jako su lijepe, ali čokoladne patike, ne želim to. Gdje su moje normalne patike? Ne mogu da podnesem ovo. Mislim, lijepo je, ali hoću napolje da se igram. Idem da zovem Sally. Sally? O ne, imaš svu čokoladu. Idem odavde. Jako sam se uplašila. O, narode, sve